Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo pričati o jednom jako zanimljivom slučaju koji je vezan za djevojku po imenu Becky Watts. Udobno se smestite i možemo odmah da krenemo novi video. Rebecca Becky Watts je rođena 3. juna 1998. godine u Bristolu u Engleskoj. Bila je jedno slatko, veselo dete, a njeni roditelji su se razveli kad imala samo 3 godine i tada je krenula da živi sa ocem Darrenom i njegovom novom ženom Angie. Bila je jako vezana za oca, bili su jako bliski i maćeha je takođe dobro prihvatila. Angie, njena maćeha, imala sin iz prvog braka, njegovo ime Nathan Matthews, i bio je 12 godina stariji od Becky. Iako je Becky bila veselo dete, to sam vam rekao, to se sve promenilo kada je bila tinejdžerka. Patila je od anksioznosti i imala je poremeće u ishrani, to jest imala je anoreksiju. I dosta dugo se borila sa tim. Tada je čak i napustila školu, to jest školovala se od kuće. I nakon nekog vremena je bila bolje, to jest uspela da se izbori sa tim i u to neko vreme je ušla u vezu sa dečkom po imenu Luke i bila jako zaljubljena i srećna. 18. februara 2015. godine Becky je otišla na neku žurku, nakon žurke je otišla kod drugarice, tamo je prespavala i sutradan se vratila kući. Dakle, sledećeg dana je bio 19. februar i njena maćeha Angie je bila kod kuće kada se ona vratila. Sedele su zajedno, pričale i tako dalje, međutim nakon nekog vremena je Angie izašla iz kuće kako bi otišla kod lekara. Ali kada se Angie nakon nekog vremena vratila od lekara, Becky iz nekog razloga više nije bila kod kuće. Prvo ni njoj ni Darrenu to nije bilo čudno, mislili su da otišla opet kod neke drugarice ili izašla napolje da se prošeta. Međutim, Becky se nije vraćala kući bukvalno ceo dan, nikom mi se nije javljala na telefon, nije odgovarala na poruke, bukvalno ništa. Tada njen otac odlučio da pozove policiju i da prijavi njen nestanak. Policija naravno momentalno krenula da istražuje. Prvo su otišli do njihove kuće, istraživali su njenu sobu. Bilo je čudno to što je sa sobom ponela mobilni telefon, laptop i tablet, a sve ostale stvari su bile tu, odeća, novac i tako dalje, to jest to ništa nije ponela. 3 dana nakon nestanka, njen otac i baka su održali pres konferenciju, gde su prvo obavestili javnost da je Becky nestala i da javi policija koja je vide negde. Mediji su masovno krenuli da izveštavaju o tome, ona je bila glavna tema, pojavljivala se na svim mogućim vestima, a čak se na internetu, to jest po društvenim mrežama, pojavio hashtag Find Becky i svi mogući ljudi su izbacivali njene slike i koristili taj hashtag. Onako, svi su pokušavali da saznaju gde je ona i šta bi se desilo. Policija za to vreme prečešljala bukvalno svaki deo, svaki ugao tog grada. Bilo je na stotine volontera, međutim, od nje nije bilo ni traga ni glasa, kao da je propala u zemlju. Krenuli su naravno ispitu njene bliske ljude, porodicu i prijatelje, i tada su saznali nešto novo. Prvo je bila priča da je Becky, kada se vratila kući od drugarice, bila kod kuće sa maćehom, to jest da je Angie bila tamo kada se Becky vratila od drugarice i da je ona nakon toga otišla kod lekara. Međutim, Angie na ispitivanju rekla da njih dve nisu bile same kod kuće, već da su sa njima bili njen sin Nathan i njegova devojka Shona, što znači da je Becky ostala sa njima kada je Angie otišla kod lekara. Nathan je, već sam 2 puta rekao, Angie sin iz prvog braka, bio je miran i povučen momak i imao je sasvim korektan odnos sa Becky. On je bio u dugogodišnjoj vezi sa devojkom Shonom, međutim ta veza je bila malo čudna, s obzirom na to da je, kada su se snuvali, Nathan imao 20 i nešto godina, a ona samo 14, to onako nije okej. Čak su i živjeli zajedno, a tog dana su bili da pomognu Angie koja boluje od multipla skleroze i zbog toga je i otišla kod lekara. Policija naravno ispitivala je njih dvoje, pošto su poslednje vidjeli Becky, i rekli su da nemaju pojma gde je otišla, samo se sjećaju da su čuli kako je u jednom trenutku Becky izašla iz kuće i kako je zalupila vratima. Tada su zapravo krenuli da sumnjaju da njih dvoje imaju neke veze sa njenim nestankom, pošto su na ispitivanju izgledali jako čudno, to jest, čudno su se ponašali, bukvalno su se ponašali kao da se ništa ozbiljno nije desilo, u par navrata su se i nasmejali i pričali su o tome kao da je ne znam nija šta. A Nathan je na ispitivanju policiji rekao da on i nije baš toliko volao Becky, to jest mislio da ona ne poštuje dovoljno njegovu majku i njenog oca, i da je sebična i da misli samo na sebe. Policija tada ponovo otišla do njihove porodične kuće, želi su još da istražuju i tada su zapravo pronašli tragove krvi na vratima Bekine sobe. Takođe pronašli su i tragove prstiju i sve to su poslali momentalno na ispitivanje, ne bi li utvrdili čiji su to otisci, naravno. Tada je ustanovljeno da je to njena krv u pitanju, a da su tragovi prstiju Nathanovi. Dobro ste čuli. Tako je policija 28. februara uhapsila i Nathana i njegovu devojku Shonu zbog sumnje da su oteli Becky. Oni su još uvijek mislili da je Becky živa i da će je pronaći, tako da nisu bili sumnjičeni i za njeno ubistvo, već samo za nestanak
i otmicu. Ponovo su bili ispitani i tada je policija pitala Nathana da li je Becky na sigurnom, pošto su bili osumnjičeni samo za njen nestanak. I on je tada rekao da ne razume što ga to pitaju, pošto nije kriv i nema pojma šta se sa njom desilo. Rekli su Shoni da im kaže ako nešto znam, ako nešto krije, pošto je izgledalo kao da ona hoće nešto da im kaže, ali kao da se plaši da progovori. Međutim, sve vreme je ponavljala kako ne zna ništa i kako ništa ne krije. Dok su njih dvoje bili na ispitivanju, policija otišla da pretraži i njihovu kuću i prvo kada su ušli unutra, zatekli su neverovatan haos. Bilo je prljavo, stvari su bile razbacane i bilo je katastrofa. Međutim, ušli su u kupatilo. Tamo je bila skroz druga priča, to jest bilo je celo očišćeno. Kada je bila oribana, sve se caklilo, da kažem, takođe. Još nešto čudno što su pronašli u njihovoj kući. U celom onom haosu su bili računi iz prodavnice i videli su da su Nathan i Shona 20. februara, na dan kada je prijavljen Becky nestanak, kupili rukavice, masku za lice i, slušajte sad, testeru. Pregledali su snimke sa sigurnosnih kamera te prodavnice i videli su da je Nathan stvarno tog dana kupio sve te stvari. Od tog trenutka su postali glavni sumnjičeni za Beckino ubistvo, ne samo za otmicu i nestanak. Nakon toga su ih ponovo ispitivali i Nathan je zapravo priznao da je ubio Becky, ali nije rekao baš celu istinu, to jest, evo što je ispričao. Rekao je da je kidnapovao Becky kako bi naučila lekciju, pošto nije poštovala njegovu majku i njenog oca, ali da mu nije bila namera da je ubije, to jest da je slučajno ubio kada se ona otimala, to jest da je slučajno zadavio. Tada je zapravo i rekao policiji gde se nalazi njeno telo, to jest gde je sakranjeno telo, i oni su sledećeg dana otišli do tog mesta, bila je neka napuštena kuća u pitanju, i pronašli su Beckine ostatke. Bili su bukvalno užasnuti prizorom, jer je njeno telo bilo raskomadano na delove i spakovano u neke najlon kese. Dobro ste čuli. Evo što je policija ubrzo otkrila, to jest šta se zapravo desilo. Ustanovljeno da je Becky stvarno bila zadavljena, ali da se to, naravno, nije desilo slučajno. Želili su da otkriju ko su zapravo Nathan i Shona i došli su do šokantnog saznanja. Njih dvoje su zapravo imali neke jako čudne i morbidne fetiše. Otkrili su njihove poruke i videli su da su mesecima pričali o tome kako žele da kidnapuju neku tinejdžerku. To jest, non stop su pričali o tinejdžerkama. I imali su plan da kidnapuju neku devojku koja je maloletna, kako bi imali trojku sa njom. Odlučili su da kidnapuju Becky i tog dana 19. februara su je oteli nakon što je Angie izašla iz kuće. To jest, prvo su došli tamo i svi su sedeli zajedno, sve je bilo normalno, to jest njih dvoje su se ponašali skroz normalno. Ali kada je Angie otišla, Nathan je ušao u Beckinu sobu u nameri da je otme. Međutim, Becky krenula da se brani i da viče i Nathan ju je tada izbo nožem čak 15 puta u njenoj sobi. Zbog toga se nalazi njena krv na vratima njene sobe. Nakon toga su njeno telo stavili u auto i vratili su se kući. Tada su već svi bili zajedno ono kada su prijavili njen nestanak. Dakle, ponašali su se kao da su zabrinuti, kao da i oni nemaju pojma šta se desilo i gde je Becky otišla. A nakon toga, kada su otišli iz porodične kuće, su odneli njeno telo do njihove kuće, stavili je u kadu i tu, mislim, ne znam nikako da kažem ovo, su isekli njene delove tela i stavili u kese. Znate šta se dalje desilo, to je gde su sakrili njene ostatke. Užas, šta da kažem. Kada se otkrila su to oni uradili, prvo porodica naravno bila u užasnom stanju, kako drugačije mogu da budu. I Darren je vraćao film i njemu to zapravo nije bilo toliko čudno. U smislu, nije mu bilo čudno što je Nathan volao tinejdžerke. Možda sam rekao da je ušao u vezu sa Shonom kada ona imala samo 14 godina i stalno je dovodio kući maloletne devojke. I Darren i Angie su ga stalno kritikovali zbog toga. U oktobru 2015. godine je krenulo njihovo suđenje. I Shona je prvo pričala kako nije imala pojma da Nathan želi da uradi to, tj. Kako ona nije umešana u Beckino ubistvo. Međutim, njeni otisci prsti su pronađeni na kesama gde su se nalazili Beckini ostaci i pritom pronašli su njihove poruke gde su mesecima unazad pričali o tome kako žele da otmu neku maloletnu devojku. Tako da, začepi Shona. Svakako na kraju su i Nathan i Shona bili osuđeni za Beckinu otmicu, nestanak i ubistvo. Nathan je dobio doživotnu kaznu zatvora, a Shona je dobila samo 17 godina jer je samo pomagala Shonu, ali mislim da je i ona zaslužila mnogo veću kaznu. I eto, u suštini, to je bilo sve za ovaj slučaj i sve za današnji video. Pišite mi kako vam se čini sve ovo, šta mislite o svemu ovome, a mi se vidimo vrlo, vrlo brzo u novom videu. Bye!